Dobro večer. Nešto više o filozofiji, ali ne brinite, neću ja da pričam o filozofiji. Dovoljno sam filozofirala do sada, to bi mi neko rekao ko nije zadovoljan onime što ja imam da kažem. A šta znači kad najbolji mladi filozof u ovom trenutku iznese svoja razmišljanja na različite teme. Od 11. do 14. maja u Olimpiji u Grčkoj, a gde bi drugo, bila je održana Međunarodna olimpijada iz filozofije i Nišlije, odnosno našu državu, predstavljao je Dimitrije Golubović iz gimnazije Bora Stanković u Nišu. Dobroveče, dobro nam došao, čestitam ti, ti si pobednik ovog međunarodnog takmičenja. Svi smo navijali za tebe, znali smo da ideš. Čestitke još jedno. Hvala, hvala na svim čestitkama. Drago mi je da sam uspio da donesem medalju. O, svi smo oduševljeni bili. Pa ja, meni je to i dalje neverovatno. I dalje nisam u potpunosti shvatio što to zapravo znači osvojiti medalju na svetskom. Dimitrije, ti si treća godina gimnazije Bora Stanković. Da, računarski smer. Računarski smer. Da. I uopšte nemaš filozofiju u svojim predmetima, jel da? Nemam filozofiju tek u četvrtoj godini. Ali? Ali ljubav prema filozofiji postoji. Da, još od malena, mislim, svi imamo onu detinju radoznalost, svi volimo da postavljamo pitanja, da tražimo odgovore. Ja sam imao tu sreću da je moja majka profesor filozofije, što znači svuda po kući, dela, udžbenici, hrestomatije. Ja sam uvek to mogao da čitam, uvek sam mogao njoj da postavim pitanje. I nekako, ne samo od majke, nego i od cele porodice sam dobio zapravo tu podršku da nastavim da postavljam pitanje i da budem radoznao. I odatle ljubav prema filozofiji. Da pojasnimo kako je... Da se vratimo na to takmičenje. Da. Kako je izgledalo to takmičenje? Kako to izgleda? Ti odeš tamo, ti ne znaš šta te čeka, ne znaš koju ćeš temu da izvučeš ili znaš ili ne? Ništa se ne zna. To jest, zapravo znaju se neke stvari. Oni uglavnom daju, recimo, jednog orijentalnog filozofa, jednog evropskog filozofa, ali to su samo najosnovnije stvari koje se znaju. Inače, o temama ne znamo ništa. To su zapravo citati. Ne znamo o čemu će biti, ne znamo o čemu će se tačno baviti, koji će problem postaviti. Tako da moramo nekako da se spremamo za sve, za sve filozofske probleme. I onda kada dođemo, dobijemo te teme, imamo 4 sata da napišemo esej i onda sedimo i pišemo. Dobro, i kad napišete esej, onda? Onda tu dolazi žiri. Svaki profesor koji vodi, to su srednjoškolski profesori, on čita radove na takmičenju, koliko ja znam. I onda tu postoji prvi krug, drugi krug, oni to ocenjuju. Ali na samom kraju medalje dodeljuju profesori sa univerziteta i predavači koji su tu na takmičenju. Tako da to je zapravo, kako da kažem, najviša klasa ljudi koji ocenjuju na samom kraju koji dodeljuju medalje. I taj trenutak kad su rekli da si ti najbolji, da si pobedio... Pa to je zaista... Kako je to izgledalo? Zapravo, ja sam... Je li to amfiteatar? Gde se to dešava? Jeste amfiteatar u Olimpiji. Zaista je jedno predivno mesto, zato što je to blizu i antička Olimpija. Su nasle olimpijske igre, pa smo to obilazili. I u amfiteatru oni poslednjih dana proglašavaju medalje. I ja sam bio siguran, pošto tu postoje ne samo medalje, nego i počasne diplome. Ja sam bio siguran da ću barem počasnu diplomu da uzem, jer znam koliko sam dobar rad napisao. Znao sam da ima kvalitet i znao sam iz poređenja sa drugima, iz razgovora, da mogu da dođem do počasne diplome, pogotovo zato što je bilo otprilike 15 počasnih diploma i 13 medalja. I onda, kako su prošle počasne diplome, mnogi imena nije bilo, ja sam onda sumnjao, možda sam medalje osvojio. Onda su prošle bronzane medalje, onda su prošle srebrne i onda u tom trenutku sam rekao sebi ili sam osvojio zlato ili sam potpuno pogrešno procenio kakav sam esej napisao. I onda kada je došlo zlato, prvo su moje ime prozvali, nisam mogao da verujem uopšte. Zaista nestvaren osjećaj. Izašao sam, primio medalju, slikao se, pošto su tu svi hteli slike. Mislim, delegacija naša htela da slike, pa onda izvanično takmičenje slikalo. Naprosto i dalje nekako nestvarno osjećaj. Prosto previše velika stvar da bi mogla da bude realna. Tako to doživljavam. Realno je, Boga mi, izuzetno je realno. Šta je rekla mama? Pa mama se mnogo obradovala, mnogo je srećna. I porodica je srećna, i prijatelji su mnogo srećni. Naprosto, ne znam kako da opišem. Svima je to mnogo drago zato što sam donao medalju i onda i meni još više drago zato što je njima drago.
Pred emisiju sam ti rekla, drago nam je svima što te nismo ni poznavali svi toliko lično. Naša kuća je zaista imala privilegiju da kolega Nemanja Tonić napravi intervju sa tobom. Imamo i emisiju koja je na YouTube-u, pa smo se tako malo hvalili i pravili važni, jer smo zaista negde videli taj tvoj talent, kao i svi ljudi koji te okružuju, pre svega porodice. Je li porodica bila sa tobom tamo na takmičenju ili ne? Nije. Bili su ovde? Bili su ovde, čekali su da se vratim, iščekivali su rezultate preko poruka, smo komunicirali i onda... Čim sam dobio medalju, i medalja zapravo i diploma, ja sam uzeo to, slikao, poslao porodici, poslao deljensku grupu, tako da svi mogu odmah iz prve ruke da vide. Šta su rekli drugovi iz škole? Drugovi iz škole, mislim da su i oni to poprimili kao ja, da je to nešto nestvarno, da je moguće, a nemoguće. I oni su se takođe dosta oduševili, pripremili su mi iznenađenje. I obradovali su me, čim sam se vratio u školu u utorak, oni su napravili iznenađenje za mene sa konfetama, tortom, napravili su mi pehar gde piše najbolji filozof sveta. Baš su me obradovali, mnogo mi je drago bilo kada sam to video. Jel, hoćeš ti da mi vidimo šta je rekao tvoj drug Nikola Pešić? On ide sa tobom u odeljenje. Da. Hajde da vidimo zajedno kako je izgledalo to iznenađenje za Dimitrija. I da poslednja tri dana... Pre svega vrlo dobar drugar. I svi se međusobno volimo i pogotovo idemo zajedno na sekcije, volimo da glumimo zajedno. Kao i stalno posećujemo biblioteku i voli da pravi stalno šale i nikad ga nisam video tužnog. Jel Dimitrije zapravo jedan od omiljenih likova u odeljenju? Pa, da kažem ovako, naše odeljenje je jako čudno i nekako ne možemo da kažemo neki glavni lik. Svi smo tu zajedno, jedna celina i svaki uspeh se prati, tako da tu smo svi. Kakve su bile reakcije kad ste saznali da je osvojio zlato u Grčkoj? Pa, mi smo vrištali iskreno, pisali smo poruke na Viberu, bilo nam je neverovatno i odmah smo gledali da se spremimo nekako da ga iznenadimo. I jeste ga iznenadili? Naravno, sačekali smo ga u školi i kasnije, pošto mu se to spojilo sa rođendanom, došli smo i kod njega kući i ne možemo da propustimo tako nešto. Šta očekujete u budućnosti od Dimitrija? Pa, mi smo mu uzeli golmanske rukavice zato što voli fudbal, a i naravno da bi odbranio titulu za filozofiju. Eto, videli ste ih, šta kažeš, kako ti komentarišeš ovo? Znači, ti se baviš i sportom, voliš i sport, golman si. Ono što smo čuli da ste svi zajedno negde jedno čudno odeljenje. Ti klimaš glavu, jel da? Šta to znači? Pa, čudno, ali na vrlo pozitivan način, zanimljivo odeljenje. Svako je poseban, svako je originalan, svako se nečim bavi, ima neki hobi, ima, da kažem, ima nešto posebno u sebi. I onda svi mi zajedno činimo jednu celinu i podržavamo se međusobno. Kao što je rekao Nikola, pratimo svaki uspeh. Te golmanske rukavice? Pa, volim da branim. Generalno volim fudbal, volim i da igram, ali mi najbolje ide kad sam golman, tako da se držim toga. Eto sad može, kako je rekao Nikola, da odbraniš titulu sledeći put, je li tako? Da, pa oni zapravo... Kada su mi iznenadili za rođendan, kupili su mi golmanske rukavice i rekli su da je za odbranu titule. I bili su mnogo ponosni što su uspeli da smisle tu šalu, da tako kažem. Prosto da spoje i golmana, a i odbranu titule iz filozofije. Moram da ti kažem da su mene oduševili kad sam videla tu njihovu ideju, kad su rekli da su kupili upravo rukavice za odbranu titule. Za odbranu titule, za odbranu titule. Jel su te vrbovali ti... Kako si je rekao, malo čas članovi komisije kasnije, kada je sve bilo gotovo, profesori univerziteta. Jel služe ta takmičenja malo da neko prepozna talente, da privuče dobre mlade ljude, pametne mlade ljude na svoje univerzitete? Šta se dešavalo nakon takmičenja? Nakon takmičenja, ti profesori iz univerziteta koje sam ja sreo, oni su uglavnom čestitali, nije bilo nikakvog vrbovanja. Ali naravno, ovo takmičenje mnogo služi i mladima i univerzitetima, jer mladi imaju priliku da pokažu svoje znanje, a univerziteti imaju priliku da ga vide. I sada činjenica što sam ja osvojio ovde zlatnu medalju, meni pruža priliku da nekako otvoreno su mi vrata velikih univerziteta, jer mogu da kažem, bio sam na međunarodnoj olimpijadi, osvojio sam zlato, voleo bih da studiram filozofiju kod vas, i onda je to već nekako
prepoznat moj rad i trud i znanje. Jel bi volao da studiraš filozofiju van zemlje ili? Pa volao bih da studiram filozofiju, to mi je primjerna stvar. Naravno, najverovatnije bih studirao van zemlje zato što volio bih da idem na neki jak univerzitet, ali to ne isključuje mogućnost. Ja bih, zaista, ja mnogo volim ovu zemlju i mnogo bih volao nekako, ne samo, ne možda da živim ovde, ali da dajem ovde svoj intelektualni rad, ali i praktični rad na neki način. Tako razmišljaju tvoje generacije? Kako razmišljaju mladi danas? Pa to je, nekako svako razmišlja na drugačiji način. To je zbog toga što ima toliko sloboda, svako ima pomalo drugačije mišljenje. Nekako, vrlo je teško napraviti generalni presek. Čak i u mojoj školi, u mom odeljenju i u mojoj generaciji ima nekoliko grupacija i svako ima različito mišljenje. Neki od njih bi volili da žive ovde, neki od njih bi volili da odu u inostranstvo i da se ne vraćaju, neki bi volili da odu pa da se vrate kasnije ili da rade ovde. Tako da nekako ima raznih mišljenja, mnogo je teško dati presek, prosto je takva slika generacije. Jel bi mogao ti kroz filozofiju da postaviš danas ovo savremeno društvo i da nam kažeš kako danas izgleda to savremeno društvo kroz filozofiju iz ugla nekog mladog čoveka koji je 17-18 godina imaš, je tako? Pa da, upravo juče sam napunio 18, da. O, pa bravo, srećan rođendan. Znači, mi smo super uspeli da uhvatimo ovaj rođendanski poklon. Upravo tako, da. To je nekako ova i medalja je došla kao poklona za rođendan na neki način. A što se tiče generacije, filozofski, mislim da tu nešto što je najznačajnije kod naše generacije, što ne postoje toliko unapred postavljene vrednosti. Nekako, čini mi se da je taj civilizacijski trenutak trenutno, da su unapred postavljene vrednosti zapravo metode. Treba kritički razmišljati, treba preispitivati stvari, treba biti logičan, a nema nikakvih vrednosti kao što, na primjer, ne znam, vrednost porodice, vrednost države i tako dalje, što malte ne znači da postoji mnogo sloboda i svako ima različito mišljenje. I onda svako od nas ima svoje lične ciljeve i namere, ali ne postoji neki veliki generacijski cilj, tako mi se čini. Da. U svetlu svega toga ima logike što kažeš, jer danas se stvara, čini mi se, društvo pojedinaca ili pojedinac u društvu. Čini mi se da je individualnost zapravo na prvom mjestu. Jeste, to je nekako upravo zbog te slobode. Upravo zbog toga što svako ima mogućnost izbora, što ne postoje te unapred predodređene vrednosti koje dolaze od malena. S jedne strane, filozofije, mnoge filozofske škole pretpostavljaju da te objektivne vrednosti unapred date ne postoje. I onda je razumljivo da je postojala ta filozofska namera da se krene od razmišljenja, od toga da mi logički preispitamo sve, što je opet razumljivo, logično, jasno i trebalo bi biti tako na kraju krajeva. Ali onda u nekom prelaznom periodu u kojem ja mislim da smo sad i u kojem mislim da je možda društvo neko duže vreme, dešava se to da se rađa ta individualnost. Jer svako ima svoje mišljenje, a prosto nismo toliko navikli da filozofski posmatramo stvari. Nemamo tu naviku da sve preispitamo, nego polu prihvatamo, polu preispitujemo. I onda, zavisno od toga što svako od nas lično prihvati, stvaraju se ta lična odvajanja, lična razjedinjenja. A zapravo ono što je bitno je da kad se preispituje, da sve bude preispitano i onda da nekako mi kao društvo, ali svako od nas lično, kaže koje je naš cilj. I da onda mi kao društvo zapravo imamo cilje da radimo ka nečemu. Inače, to sve, svako od nas radi pomalo i dolazimo negde, ali to je samo zato što, to je samo usputna stvar, da tako kažem. Jel to znači da su negde, da je društvo koje je stvorilo vas malo zatajilo, jer je dozvolilo da vam ne postavi jasne generacijske ciljeve? Pritom mislim na sebe, na generaciju ljudi koji su sada vaši roditelji. Jel smo onda tu negde mi zatajili pošto vam nismo dali smernice ili izvlačim pogrešan zaključak? Znate kako, to je vrlo škakljivo stvar, vrlo škakljivo pitanje. Optužiti sad roditelje da su krivi. Optužiti roditelje, optužiti decu. Ja mislim da je ispravno početi od metode. Početi od tog racionalnog preispitivanja svega. Jer ako se, mislim da se to i kroz istoriju videlo, da kad se unapred daju vrednosti jedne generacije, kada ona ostane uz njih
neopozivo, onda tu dolazi do velikih ideoloških problema između država, recimo, između različitih mesta sveta. I dolazi do velikih problema jer kada je neko ideološki dogmatičan, on ne može sve da preispituje. Sa druge strane, upravo sad zato što imamo te slobode, teško je naći veliki cilj, teško je ići daleko napred, zato što prvo ne znamo gde hoćemo da idemo. Mi, kao društvo, svi. Svako od nas lično želi da ode negde. Ali ja mislim da je ovaj, taj period lutanja, da tako kažem, vrlo bitan. Mislim da će se čovečanstvo malo po malo razvijati i da će doći do onog perioda gde ćemo svi počinjati od metode, od tog razuma, ali ćemo svi imati i jasne ciljeve. Nekako mislim da zaboravljamo, to je sad nezgodno reći u filozofiji, ali mislim da je vrlo važno da gledamo sklop čitave civilizacije, sklop svakog od nas, sklop ljudstva, jer mi kao civilizacija, kao vrsta, postojimo izuzetno dugo, koliko znamo i postojećemo izuzetno dugo. Boga mi, ako ovako budemo nastavili. Možda čak i ne, ali nekako moguće. I mislim da je vrlo bitno gledati iz tog aspekta, gledati iz aspekta ljudstva i ne zarobiti se u trenutnom duhu vremena. I mislim da iz toga, ako radimo ka ljudstvu, ka svima nama zajedno, da možemo da dođemo daleko. Jesu li postojali neki periodi u istoriji civilizacije vezano za filozofiju kada smo imali slične periode kao što je ovaj sada? Kao što reče, nema metode, svako ima svoj cilj. Pa, znate kako, nekako čak i kad ima tih unapred predodređenih vrednosti na nivou države ili na nivou zajednice, onda se dešava da države postaju kao individue, jer svak od njih je lično predodređen. Mi smo sad, čini mi se, došli do toga gde svi imamo neke male vrednosti koje su tako ostale iz prethodnih vremena, ali svako ima tu metodu, tu razumsku. I onda u tome je sve tu jedinjen, ali se onda lično, individualno, nekako globalizovali smo se, ali ta individua nije više država, nego je sada čovek. I onda čini mi se da je to možda najveći razlik između ranijih generacija, između sadašnjih generacija. I onda, spram svega toga što si rekao, u kom smeru je krenula civilizacija? Pa, ja mislim da ni civilizacija sama ne zna. Nekako, smer civilizacije je vrlo teško odrediti. Tu postoji jedna vrlo lepa Ničova misao, gde on govori o tome da državu određuju njene vrednosti. I ne samo državu, nego zajednicu određuju njene vrednosti. I da je onda, pošto je postojanje zajednice određeno postojanjem vrednosti, ako mi kao civilizacija nemamo vrednosti, da li onda mi kao civilizacija zapravo postojimo, ako mi nismo određeni nekim vrednostima? A ja mislim da ni civilizacija rane, ni civilizacija sada, kao ako sveukupno čovečanstvo, nije bilo određeno vrednostima. Da je to prosto ranije bilo na nivou države, sada je na nivou individua. Koliko je civilizacija u tom trenutku tada razmišljala o metodama i ciljevima? Kao što sada ti razmišljaš, kao što mi sada vidimo sve. Od uvek se nekako to se izrodilo u filozofiji. Imamo, recimo, kod Spinoze taj princip da princip razuma u organizaciji države, da moramo da se vodimo razumom, jer on kaže razum je jedino što mi kao ljudi delimo. Svako od nas ima različito iskustvo, svako od nas različito uči od iskustva. Ali ono što je svima nama zajedničko su neki principi razuma i logike. I onda iz njih treba da izvlačimo zaključke. Imamo, recimo, kod Dekarta onu misao mislim dokle jesam. To je nekako taj početak individualnosti gde se rađa to da ja mislim dokle ja jesam. I onda tu počinje ta individualnost. I malo po malo, kroz filozofski razvoj zapravo se desio i društveni razvoj. I to nas je na neki način dovelo do mesta gde smo sada. Dimitrije Golubović, pobednik Međunarodne olimpijade iz filozofije, inače učenik treće godine gimnazije Bora Stanković, naš i vaš gost večeras. Dimitrije, koji ti je sad od tih filozofa koji si spomenuo možda najbliži, mogu kažemo omiljeni, to je, nekako mi to zvuči kao koja ti je omiljena ličnost na istragi. Koji ti je najbliži, sa kim se najbolje poistovećuješ? Od ovih koji sam pomenuo, sa Spinozom, a pored toga najviše sa Kantom. Zato što i Spinoza i Kant, to se kod njih vidi, su vrlo logični, imaju odličnu argumentaciju, idu korak po korak.
I onda vrlo lako u nekom koraku može da se ulovi greška, da tako kažem. Ako postoji greška, vidi se tačno gde je. Mm-hmm. To se kod Spinoze vrlo izraženije vidi, zato što on, recimo, u svom delu Etika, on je pisan geometrijskom metodom. Ima aksiome, ima dokaze, ima postulate. Mm-hmm. Malo neobično filozofsko delo, nije samo tekst, nije podeljeno po poglavljima, nego matematički je podeljeno, da tako kažem. Da, kažu da je matematika jezik univerzum. Da, pa matematika... matematika i filozofija zajedno, zapravo filozofija u osnovi svega, da tako kažem, pa se onda kasnije iz nje izranjuju stvari. Mm-hmm. Ali matematika jeste jedna od onih stvari koje je svima nama u osnovi razuma, da tako kažem, ti osnovi mm-hmm. matematički principi. Tako da, upravo... Zato što su logični, jel? Zato što su logični, i lakše nam je da shvatimo matematiku. Lakše, pa... kako da kažem, neka osnovna matematika, neke osnovne matematičke principi su svima nama donekle intuitivni. Mm-hmm. Ali sada, kada zalazimo dalje i dalje i dalje, mm-hmm. ljudima matematika postaje teška i možda postaje abstraktna, meni se tako čini. Ali oni osnovni matematički principi, to je nama svima jasno. Kao kad vidimo dve paralelne prave i znamo da neće da se preseku. I svima nama to logično. I često, ne znam kako je drugim, ali meni se dešava da naiđe geometrijski zadatak ili naiđe matematički zadatak i mi intuitivno primetimo da je nešto na neki način, a to zadatku treba da se dokaže. I mi sad ne znamo gde da počnemo, nam je to prosto intuitivno tako. Mm-hmm. I zato se može reći da je matematika jezik univerzuma na neki način, zato što upravo tako mi posmatramo univerzum kroz neke osnovne matematičke principe. Mm-hmm. Ali filozofija je tu takođe bitna, zato što filozofija ima tu slobodu da obuhvata sve. Mm-hmm. I da razmišlja o svemu. I zato mislim da je ona izuzetno značajna. Da, a ti, reče, ti si smer? Računarski. Računarski smer. I tek ćeš u četvrtoj godini da dobiješ zvanično filozofiju. Filozofiju, da. Kako si se prijavio na takmičenje i kako izgleda taj tvoj put takmičarski do ove međunarodne olimpijade iz filozofije u Grčkoj? Pa ja sam se prvog puta prijavio u drugoj godini. To je opet, bila je to ideja moje majke, rekla bi zašto ne bi probao. Ja sam rekao, pa zašto ne bi probao zaista, jer svaka škola šalje jednog predstavnika. Mm-hmm. Moja škola, koliko znam, neko vreme nije slala predstavnika i te godine zapravo nije mm-hmm. bilo niko ko bi predstavljao. Ja sam onda rekao, hajde, probat ću ja, zašto da ne. Šta su rekli profesori? Bilo im je drago, bili mm-hmm. su oduševljeni. Profesorka filozofije, recimo, Tijena Đergović-Antić, mm-hmm. ona je tu dosta pomogla, organizovala. I ja sam učestvovao u drugoj godini. Tu sam se, pripremao sam se koliko sam stigao, koliko sam mogao i osvojio sam bronzu na državnom. I onda sam odlučio da probam ove godine sa umom da osvojim zlato i na državnom i da uradim što bolje na svetskom. I onda sam ove godine uspio svoje zlato na državnom i uspio sam da osvojim i zlato na svetskom. I šta sad posle ove olimpijade? Pa, posle ove olimpijade sledeći cilj je ponoviti uspeh naredne godine. Naredne godine, da odbraniš titulu. Da odbranim titulu, da. Zato što, koliko ja znam, niko ranije nije uspeo dva puta za redom da osvoji medalju, zato što uglavnom učestvuju učenici četvrte godine. I onda neko iz četvrte godine učestvuje i sledeće godine ide na fakultet, ali ja imam tu sreću da sam sad učestvovao u trećoj godini i onda sledeće godine mogu da probam opet. Iako si mlađi generacijski u odnosu na one koji su se takmičili je li bilo po kategorijama? Ne, svi ne, zajedno. Svi da. Zajedno. Iako si generacijski mlađi, opet si je najbolji. Pa da, mada to generacijska razlika je mala. Da, ima tu, ja mislim da ima najviše učenika četvrte godine, ali ima i učenika treće godine. Ima i nekih koji su, eto ja sam učestvovao u drugoj, ima nekih koji su takođe učestvovali više godina, nije ima ovo prva olimpijada bila. Tako da, taj generacijski jaz nije toliko velike. Nije da sam ja bio jedini iz treće godine, ali naprosto većinski je to četvrta godina. Kako izgleda odbrana eseja? Pa mi esej samo pišemo, imamo, svako od nas ima laptop pred sobom, kucamo 4 sata i nakon toga više ništa ne znamo. Čekamo samo, žiri nam daje ocene, onda na kraju ovi profesori univerzitetski, oni daju predloge ko bi osvojio koju medalju i do proglašenja mi ne znamo više ništa nakon pisanja eseja. A tebi je esej ove godine bio na temu? Pa bavio se upravo moralom i subjektivnošću morala. Mm-hmm. Šta si ti napisao u tom radu?
Pa... Kako mladi filozof vidi moral? Pa to je zapravo bio jedan vrlo zanimljiv citat Davida Huma, koji je govorio o tome da kada kažemo da je nešto dobro ili loše, to ne znači ništa, mi smo samo rekli kako je spram naše prirode. I onda je on tu uporedio moral i percepciju. I onda sam ja nekako iz toga započeo esej, postavio sam pitanje da li postoji objektivni moral. Tu sam došao do zaključka da moral nije objektivno dat, da nije nešto što je dato u svetu, nego zavisi od ljudske interpretacije nekog događaja. Onda nakon toga sam gradio pitanje od čega zapravo zavisi moral, šta je u osnovi morala. I onda sam tu došao do problema slobodne volje, kako moral postoji zato što slobodna volja postoji. Zato što mi imamo mogućnost da izaberemo između dve stvari i onda smo mi odgovorni za naš izbor. Ali tu onda postoji jedan vrlo zanimljiv Kantov trenutak, jer Kant kaže da mi ne možemo da znamo da li slobodna volja postoji ili ne. Da mi ne znamo da li svet radi po zakonima fizike, da li je predeterminiran zapravo, ili mi zapravo utičemo na naše odluke. I onda tu dolazi do problematike morala. Šta ako ne postoji slobodna volja, šta ako sve ide samo po fizičkim zakonima, onda mi kao ljudska bića nemamo odgovornost, jer je sve to... Od početka se znalo kako će biti. I onda tu nastaje velika problematika, tu dolazi do pitanja morala, kako treba delovati. I to Kant rešava tako, on, u svom zasnivanju metafizike morala, on to kaže da svako od nas deluje kao da slobodna volja postoji, pa bi onda trebalo da delujemo kao da moral postoji, jer ako već ovako delujemo, onda prihvatit ćemo principe morala. Ja sam to na drugačiji način rešio. Ja sam se zapitao, dobro, pošto ne možemo da znamo, ajmo, ja sam to nekako informatički kroz onu Paskalovu opkladu, ako ne postoji, koje su posledice? Ako postoji, koje su posledice? I onda sam nekako došao do zaključka da bi najrazumnije bilo delovati kao da postoji. Čak i ako ne možemo da znamo, trebalo bi ipak da imamo moralne principe, trebalo bi da delujemo kao da moral postoji i da se trudimo da moralno delujemo što bolje. Je li ima morala danas u ovom društvu? Ima svako od... mislim, tu je sad... još jedan filozof koga volim je Wittgenstein. On kaže da su svi filozofski problemi problemi jezika. Eto, baš ovde postoji ta dvoznačno značenje morala. Postoji moral kao nešto što je moralno dobro, a i moral kao nešto po sebi. Svako od nas ima neko moralno tumačenje sveta. I svako od nas deluje po nekim vrednostima. A sad postaviti pitanje da li je to možda moralno, da li je to moralno u smislu moralno ispravno, to je već teško pitanje, jer kad upoređujemo da li je nešto moralno ispravno, uvek moramo da gledamo spram nečega. I to je onda teško, jer svako od nas ima neke svoje vrednosti. Znači, merimo moral spram svojih vrednosti. Da, na kraju krajeva uvek da. Nekad se naše vrednosti podudaraju sa vrednostima društva. I onda mi često ono što je moralno ispravno merimo spram vrednosti koje društvo postavlja ili do kojih društvo dolazi i tako dalje. A postaviti pitanje da li nešto objektivno moralno ispravno je vrlo teško, jer moral upravo potiče od ljudi, od interpretacije događaja. I onda je to... Problem je što je to uvek sve relativno. I problem je upravo zbog toga što neki ljudi, da kažem, deluju protiv drugih ljudi, protiv društva i tako dalje. Upravo zato je bitno postaviti opšte moralne principe. Jer ako svako od nas deluje individualno, onda nekako je to rasulo morala, u smislu rasulo moralnih tumačenja. Ali ono što je bitno, ja mislim da ti moralni principi opet moraju da pođu iz razuma. I ako razumom dođemo do moralnih principa, da ćemo onda prosto mi svi kao društvo moći da idemo još dalje napred. Ako se sve to vrati kasnije, ako sada celu tu priču stavimo u kontekst onih metoda i ciljeva, ako mi sami određujemo šta je za koga moral, jel to mi nekako zvuči da, pored svega što smo spomenuli, imamo i krizu morala u društvu? Imamo, da. Jel imamo? Upravo imamo krizu morala, zato što opet nekada su bile vrednosti izuzetno jasno postavljene. A onda je filozofija došla do trenutka gde... filozofija ili društvo su došli do trenutka gde su te vrednosti odbačene i gde smo mi sad ušli u jedan period traganja. I onda je to vrlo nezgodno sa moralom, jer moral upravo daje naše delovanje. Iz našeg morala proizlazi naše delovanje. I onda je tu teško šta ćemo mi uzeti kao našu moralnu teoriju.
I ja kada postavljam sebi lično to pitanje, ja uvek nekako dođem do onoga, postoji ta Kantova rečenica, da bi uvek trebalo tretirati čovečanstvo i naš same kao cilj, a ne kao sredstvo. I da je to jedan osnovni moralni princip, da je čovečanstvo, da je svako od nas zasebno cilj. I da zato onda trebamo delovati ka boljitku i civilizacije i društva i svih ostalih, ali i nas samih. Ali ne da tu mi budemo mi lično iznad drugih, nego da naprosto svi budemo tu. I tu postoji još jedan lep Kantov princip, da bi trebalo delovati tako da poželimo da maksima našeg delovanja postane opštim ljudskim zakonom. Da ne delujemo na način koji je kontradiktoran ako bi ga svi primenili. Da ne delujemo tako da kažemo dobro, ovo ne bi trebalo da se radi, ali ajde, ja ću da ga uradim sada. Nego da moramo svi na opštem nivou da razmišljamo o tome, ako bi ovo što ja sada radim postalo opšte, ako bi svi to radili, da li bih ja volao da živim u takvom društvu i da li bi to opšte bilo moguće. I mislim da su to neki vrlo logični moralni principi, ja se njima često vodim. Ali sada ne bih ja mogao da nametnem nekome da se vodi njima, ali bih mogao kroz razgovor možda do njih da dođe. Da postaviš tu moralnu normu pojedinca za moralnu normu društva. Da, upravo tako. Kakva je uloga religije u ovom trenutku, 21. vek, kada već pričamo o moralu i o tim vrednostima koje se negde gube, kako gleda vaša generacija? Kako ti gledaš na to? Pa moja generacija je nekako religija kad već pričamo o normama, kada već pričamo i o tim nekim metodama. Da, religija gubi svoju vrednost, jer opet religija ima mnogo značenja, ima mnogo vidova kroz koje se javlja, ali opet imamo društvo koje na neki način odbacuje ranije vrednosti i onda traži vrednosti od osnova. I onda tu nekako biva odbačena i religija, zato što ona opet dogmatski postavlja neke stvari i onda se gradi iz njih. I zato što religija toliko dugo postoji, ona se u mnogo stvari razvila, negde se izvitoperila, negde se iskorenila i onda je teško prihvatiti religiju kao ono što je postala kroz taj drugi period. Ja takođe nisam neko ko je religiozan, jer ja generalno ne volim da budem određen jednim sistemom. Ja volim opet, kao što sam rekao i generaciji generalno, da tražim iz osnova, da idem malo po malo, da razumski proučavam. Jer mislim ako bih nešto prihvatio, da bih onda kroz to video svet i onda možda ne bih iz toga mogao da izađem ili možda neke sitne greške toga bi me sprečavale da imam potpuno delovanje. Ali, mislim da je vrlo bitno da se razmotri šta to religija donosi, koji su njeni osnovni postulati. Jer ako preispitujemo logički sve, trebalo bi preispitati i religiju, a ne odbaciti je. I mislim da u hrišćanstvu, recimo, mogu da se nađu neki moralni principi koji se opet podudaraju sa ovim što sam ja sad rekao, da čovečanstvo treba gledati kao cilj, onome da treba ljubiti bližnjega svoga, i u 10 zapovesti se to takođe nalazi, jer u tim zapovestima ne kradi, ne ubija i tako dalje, mi zapravo nalazimo nekako rasparčano ovo pravilo da treba gledati čovečanstvo kao cilj. Upravo u nekim pojedinačnim zakonima se to odražava. Takođe, ja mislim i da je Biblija ne samo nešto gde se mogu naći filozofski principi, nego se mogu naći vrlo lepi književni delovi, vrlo lepi poetski delovi. Tako da mislim da niko ne bi trebalo odmah da odbaci religiju, nego da bi trebalo da vidi, kao i u svim stvarima, naravno, šta se tu može naći. Jasno, ne posmatrati je usko samo kao religiju, nego izvući ono najbolje, esenciju onoga što je najbolje iz Biblije i iz bilo čega, iz nauke, iz komunikacije sa ljudima, iz socijalnih odnosa, iz kulture, muzike. I razmotriti sve, jer ako se odmah, to je opet moje mišljenje, ako smo potpuno u nekoj religiji, onda mi se čini da možemo odbaciti ostalo. Ako smo potpuno u ovom ostalom, onda odbacimo religiju. Ja mislim da je ključ u razmatranju svega. Ja opet nemam ništa protiv ljudi koji su religiozni, čak
volim da razgovaram s njima jer postoji neka duhovnost u njima, zaista. I u Bibliji postoji duhovnost i nekako volim, sa porodicom često obilazimo manastire i tu nekako postoji taj poseban osjećaj koji se tu nalazi, ta posebna i umetnička, ali i ljudska lepota. Tako da mislim da treba tražiti bogatstvo svuda, treba tražiti filozofsku misao, književnu misao, naučnu misao svuda. Možda će negde doći do neslaganja. Možda ćemo reći, dobro, ovo nije u potpunosti ispravno, ali ćemo uspeti da izvučemo, kao što ste rekli, neku esenciju, onda ćemo iz toga graditi dalje. Sad ću me baciti u potpuno filozofsko razmišljenje. Potpuno sam se svičovala, što bi sada rekla vaša generacija u to što pričaš. Zaista je zadovoljstvo razgovarati s jednim mladim čovekom i pokazati svima u Srbiji, pa i širom sveta, ovo će posle ići i na internet, imamo divne mlade ljude koji razmišljaju zaista duboko, ispravno, filozofski i nije sve tako crno među vašom generacijom kao što možda deluje sada u nekom trenutku. Koliko roditelji danas generalno razumeju svoju decu? Jel možemo da posmatramo celu generaciju kroz par nekih ekstremnih slučajeva? Ne, mislim da to nikako ne održava generaciju. Ovo je zaista generacija koja je šarenolika, koja ima svega, ima raznih grupacija mišljenja i vrlo je teško izdvojiti nešto iz nje. Naravno, postoji nešto što je češće, nešto što je ređe. Ali opet ne postoji ova generacija kao jedan entitet, kao jedna celina. I onda, mislim, gledati je po ekstremnim slučajevima je vrlo nezahvalno za nju, zato što opet postoji sredina, a postoji onaj drugi ekstrem, i pozitivni i negativni. Ima tu svega i svačega. Što se roditelja tiče, naravno ima roditelja koji ne razumeju svoju decu, ali ima također roditelja koji ih potpuno razumeju. Opet, ja mislim da uvek postoji taj jaz između roditelja i dece. Zato što svako od nas, čak i ako mi potpuno pokušavamo, kao što sam rekao, da se vodimo razumom, svako od nas pamti taj duh vremena i drži ga u sebi, donekle, i te vrednosti vremena. I onda kada vreme malo po malo prođe i kada se mi uhvatimo u tome da mi imamo jedne vrednosti vremena, naš dete ili naš roditelj, kako god, ima druge vrednosti vremena, onda se tu između tih vrednosti stvara jaz. Ali... Kako da ga premostimo zajedno? Šta kaže tvoja generacija? Pa moja generacija, znate kako, tu ima ljudi koji ne žele da premoste taj jaz, koji samo žele da se odvoje od roditelja. Ima ljudi koji malo po malo premošćavaju taj jaz, ima ljudi kod kojih taj jaz ne postoji. Ali ja mislim da je tu vrlo važna filozofija, takođe. Da vidimo koje vrednosti imaju naše roditelji, koje vrednosti imamo mi. I da počnemo od toga, hajde da razmotrimo te vrednosti. Hajde, neću ni ja pretpostavljati te vrednosti, a neće ni moj sagovornik predstaviti te vrednosti. I onda hajde da počnemo od početka i da vidimo gde se slažemo, gde se ne slažemo. I onda ako se negde ne slažemo, da prihvatimo da se ne slažemo i to je to. Ali filozofija i razgovor, ja mislim da je to izuzetno važno, ne samo za premošćavanje jaza između roditelja i dece, nego generalno između ljudi u društvu. I sad tu možemo da krenemo redom i ova emisija bi mogla da traje u nedogled. Koliko taj pacifistički stav može da se primeni na svakog pojedinca, a koliko na države i koliko sada različiti interesi prevladaju u odnosu na razum o kojem smo pričali večeras, ali odo smo u druge vode i možemo još dva sata da pričamo. Bitno je da te čuju oni koji donose odluke i koji razmišljaju o tome kakve su nam generacije stigle. Koliko mi zapravo treba vas malo više da slušamo, ne da čujemo, nego da slušamo ono što vaše generacije imaju da kažu. Sport, ti si scenarista bio u predstavi koju vaša škola priprema, hajde malo da relaksiramo ove teme, da zaista je ovako bilo inspirativno pričati sa tobom, ali ti si jedan mlad čovek, 18 godina imaš, interesuje te sve što interesuje tvoju generaciju. Fudbal, golman, to smo čuli. Da. Dobro, a taj scenarij i taj scenarista? Pa to je zato što dosta volim književnost, volim da čitam, volim i da pišem. Moja profesorka srpskog, to zna naravno zbog svih sastava, ali i zbog toga što ja prenosim svoje interesovanje, pa i govorim recimo o tome što pišem i tako dalje. I onda je ona predložila, zato što svake godine naša škola organizuje Borine dane. I uvek za zatvaranje Borinih dana mi imamo predstavu.
I onda u profesorke srpskog je došao taj predlog da Nikola, kog smo ranije čuli, još jedan Nikola iz mog odeljenja i ja napišemo zajedno scenariju za predstavu, koji bi bio obrađivanje pohvale ludosti, koji je prozni tekst u dramski tekst. Kako bismo mi to mogli da predstavimo? I to je zapravo bilo to. Uspeli. Do nekada smo uspeli, da. Čim postoji scenarija, uspeli ste. Ja? Naravno, da, ali to uvek mora da bude neka interpretacija teksta, jer nemoguće ga je verano preneti, jer opet u pohvali ludosti to je na neki način monolog ludosti. I opet prozni teksti, kada bi neko taj monolog govorio, to prosto ne bi bilo zanimljivo publici, ali ne bi odgovaralo potpuno drami. I onda smo mi to morali da prilagodimo, da uvodimo dodatne likove, to jest ne da ih uvodimo, nego bazirano na delu, prosto da im dajemo naš tekst, kako bismo uspeli ne zapravo da kopiramo ono što pohvala ludosti govori, nego da te glavne stvari prenesemo u predstavu. I kako vam ide? Pa to se predstava je zapravo odigrana negde krajem marta, ako se ne varam, tad su bili Borini dani i prošlo je odlično, profesorka mi se svidjelo. Ima li dalje života te predstave, na to mislim, hoće li dalje to izaći sad na krilima svega ovog što se desilo, pre svega tebi? Pa uglavnom da, u našoj školi ima dosta predstava, to je vrlo bitno da značiti. Pored ove, na Borinim danima su se odigrale još dve druge predstave. I onda često te predstave koje mi spremamo, evo i sada koliko znam se sprema jedna predstava, odigraju se nekoliko puta u školi, pogotovo ako postoje interesovanje publike. Prošle godine smo imali predstavu Lajanjina zvezda, ja sam tu bio glumac. I... Šta si glumio, filozof? Ja nisam. Nisi filozof. Da su samo znali. Da su samo znali, tako je. I fizički tako malo podsjećaš na glumce iz filma. Da. Jeste, ali to je uglavnom maturantska predstava, maturanti glume. Ja sam tu glumio policajca, onda ja sam hodao, oni su me iza hodali za mnom, imitirali me. Pa to je bilo dosta simpatično i to smo takođe ponavljali jer je postojalo veliko interesovanje publike. Tako ćemo nevjerovatnije da ponovimo i pohvalu ludosti u školi, kada se oslobodi termin, kada bude bilo moguće. Tako da uvek svaka od tih predstava ima svoj život i nakon tog prvog izvođenja. Dimitrije, ja i ti ako se sretnemo za 10 godina, ti ćeš da mi kažeš šta, gde si ti za 10 godina? Ajde, ja sam tu negde pod penzijom, a ti? Ja bih rekao, za 10 godina mislim da ću, reći ću, ajde, znam, bit ću toliko siguran da ću završiti filozofiju, ali takođe da ću se baviti književnošću, da ću biti pisac, da ću imati nekoliko objavljenih dela iza sebe i ja se nadam da će to biti onakva dela kakvim ih ja zamišljam sada, da ću uspeti da ostvarim naum koji trenutno imam. A kakva će dela biti? Pa donekle eksperimentalna. Usudio bih se da kažem neuobičajena. Ja sada radim na nekim blažim oblicima toga i želim da vremenom prosto postajem sve vešti. Ono što sada pišem, zapravo završio sam nedavno jednu zbirku priča. Takođe, napisao sam jednu dramu, ali ne dramu za izvođenje, nego baš dramu za čitanje. Zato što usput ima i komentare o likovima i fusnote i tako dalje, da je to onako jedno potpuno delo koje nije samo drama, ima i prozne elemente i poetske elemente, a posle toga radit ću na nečemu što bih nazvao roman, ali zapravo ima vrlo interesantnu strukturu. Hoću li dobiti intervju tada? Naravno, da. Čim to bude gotovo objavljeno, da, ovo mi sada pruža dosta dobru priliku što sam osvojio zlato, sada me svi znaju, pa... Otvorila su se mnoga vrata. Mnoga vrata, da. Neka se otvori još toliko, najmanje. Pa, ja se nadam, da. Dimitrije Golubović, pobednik Međunarodne olimpijade iz filozofije, inače učenik 3. godine gimnazije Bora Stanković u Nišu, momak koji ima 18 godina, a kao da sam razgovarala sa čovekom koji ima ogromno životno iskustvo. Ja se nadam da ste bar nešto naučili, ili ste počeli da razmišljate na neke različite teme, zahvaljujući ovoj našoj emisiji. Dimitrije, hvala puno na vremenu koje si posvetio našim gledacima. Hvala vama na pozivu, bilo mi je drago učestvovati. Takođe. Zaista mi je bilo zadovoljstvo da razgovaram s ovim sjajnim mladim čovekom. Već znate, sve što ste propustili potražite na našem sajtu tvzonaplus.rs. Pratite nas i na društvenim mrežama, Facebook, Twitter i YouTube. Ostanite u Zonu Plus. Svako dobro, prijatelj.